ovakvu promenu, ljudi. Posljednji put sam sa ovako crnom kosom i dugom, da vam snimam sve i vidjet ćete kako će ispasti. Inače, prvi put sam došao u frizerski salon, da nikome nisam rekao da ću raditi veliku promenu, jer uvek kad sam pričao drugima da ću raditi nešto tipa farbanje ili kikice, šta već, uvek su pričali neće ti to stajati, ružno će ti biti, nemoj da štetiš kosu. I uvek su me odvraćali od nečega što sam ja želeo i što sam bio ja. Shvatio sam da je moja kosa moja stvar i da se jedino osjećam lepo kada uradim ono što želim i da ne treba da slušam ljude, pa čak i svoje najbliže, oko tih nekih banalnih stvari koje određuju potpuno moju ličnost. Čak i da mi se ne svidi to što sam želeo, ošišat ću kosu ili ću sljedeći put raditi nešto što mi stoji. Poenta je da eksperimentišete i da se ne plašite osoba. Da vidimo kako Ančićka reaguje na moju frizuru. I evo je Ančićka unutra. Bukvalno ne znam kako će reagovati. Ančićka, kako ti se čini? Ali ti ćeš mi reći iskreno.